duboko. Tapkaće Tom Breeze. Tapkaće Breeze. Je izgubio od Emilijana Sordija i Anče odnosi pobjedu. Ima neka oklada tko plaća ručak. Ne znam. Kakvo razočaranje za Toma Breeza. Onim o čem je on najjači, time ga je pobjedio Sordi, ali kakvu odlučnost je pokazao Emiliano. Evo, mislim da je Tom Breeze završava svoju karijeru MMA-a. Da, moguće. Da, skinuo je rukavice. Skinuo je te rukavice. Ne da Sordi. Miče rukavice. Ne znam je li miče zato što želi proslaviti svoju pobjedu. Ne želi više, da, evo, kaže da... Da, dosta je. Dosta je bilo.